osnovni način. Kad vam najave šta se događa i da obilazite grad. I onda ćete sve saznati. Evo. Nisu nam rekli gde će sve komunalac da sadi drveće na ovoj strani. I evo, sad znam. Trava se kosi, a ova staza, evo već je pri kraju. Ovo se farba. Farba ili nanosi ovo što se nanosi. Vidite, to će baš biti lepo. Završim priču i odlazim. Očigledno da ovo nije završeno, da ima još dosta posla, ali je jako bitno, evo komunalac ovo kosi. Veštin kosilica nije dobra. Tigar ovo radi, to će da bude lepo. Tamo sve nije završeno. Čekamo da vidimo ko će da uzme kafić pod zakup. Evo, to je to. Bazen još uvijek ima vodu. Da li će ostati tako ili ne? Ovde sam ušao, pošto je bilo otvoreno, ne bi ušao.